Prve trajne snimke snimio je za Radio Beograd davne 68. godine. Sada je u fonoteci Radio Beograda više od 100 snimaka. Dakle, Mirko Rondović je jutro sa nama, a Pljeveljski tamburaši će biti samo u pesmi ovo jutro. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na poziv. Učestvovali ste u ovom izboru 60 najljepših pesama. Sa kojim pesmima ste učestvovali? Pa učestvovao sam sa tri pesme. Međutim, dve nisu uzete u obzir, a uzeta je moja himna, zapravo moja lična karta, Svi pljevaljski tamburaši. Vi ste komponovali ovu pesmu, je li tako? Ja sam napravio muziku. Autor teksta je čuveni tekstopisac Ruždija Krupa, koji je napravio niz divnih tekstova i pesama. Za PGP RTS dogovarate se da snimite novi album? Pa trebalo bi, u planu je. Ja sam to trebao već da uradim. Oni su me zvali, međutim, ja sam imao neke zdravstvene probleme, operaciju. Tako smo to prolongirali, nadam se, tok ove jeseni. Pomalo mi nedostaje motiva sa godinama. Ali dobro, za pesmu ne sme da mi nestane motiva. Da, hvala vam najljepše, ste bili gost, odlično izgledate, drago mi je zbog toga. Nadam se da će i s albumom novim biti sve u redu. Ili mogu sad samo da vas zamolim da pređete u ovaj deo koji jeste predviđen, da izvođače i da čujemo Pljeveljske tamburaše.